Wicked Plastic Man. Znamo, vreme je za priču iz Zoološkog vrta. Dobar dan ili možda bolje reći dobro jutro našem gostu i domaćinu Vuku Bojoviću. Vuče, o čemu danas pričamo priču? Dobro jutro. Danas pričamo priču o jednoj velikoj mazi, o ovom velikom jarcu koji se zove Zoran. Nedavno je došao u Beogradski zoološki vrt. On je rasan jarac, pripada vrsti alpskih koza. I to ova velika alpska koza. Ovde je našao svoje utočište, inače žive u stanu jednog profesora, naših sugrađanina. Ima jednu veliku manu, mada je strašno umiljat, što kao i svaki jarac ispušta neki užasan mošus, pa ceo ovaj deo vrta miriše na njega, naročito kad je u vreme parenja. Pošto ovde ima puno lepotica, nisu naravno pripadnici njegove vrste, on u znak muževnosti, naravno ispušta taj miris. Ja ću imati muke posle, nikakvi deterđenti neće oprati ovaj miris sa moje ruke. Vrlo je umiljat i pošto je visok, strašno, on ovde preko kaveza mazi se sa decom, jede bobišta piće, jede grisine i smokije. Njegova ljubav je tako velika da čovek ne može da ga ostavi, po ceo dan bi se igrao sa njim. On jednostavno ne dozvoljava sad meni da izađem iz kaveza. Nabavit ćemo mu, naravno, i ženku, njegove pasmine i tada ćemo sigurno imati i njegove potomke. Ja bih vas pozvao sada da ga snimite izbliza, da vidite kako on voli da se mazi, kako je. Dođi, dođi. Dođi. Ajde, kaži nešto. Nemoj da jedeš mikrofon. Nemoj da grickaš. Nemoj da grickaš to. Ako hoćete da mi postavite pitanje danas, a ja sam obećao, da li sam potomak Kraljevića Marka, nemojte to činiti kad je reč o Zoranu. Kad bude neka druga vrsta u pitanju, ja ću to odgonetnuti. Ja sam primetio da je Zoran taman zaustio da postavi to pitanje, ali je ipak shvatio da nije voditelj, pa to pitanje moramo da odgodimo za 7 dana. Znači, za 7 dana budilnik će ponovo zazvoniti u Zoološkom vrtu.